Došla sam kući. Zdravo. Zdravo. Zdravo, čuvarkinja. Tvoja sestra je uradila opet nešto nenormalno. Šta je sad radila? Šta ćete mi sad reći? Da nije možda razbila tebe? Da, jeste. Kako Vi se to šalite se, ne? Ne. Čoveče, zašto si razbila tebe? Loš mi je dan, boli te briga. I onako. Okej, pa laku noć, mama, laku noć, sestro, laku noć, sestro. Laku noć, laku noć. Laku noć, čudakinjo. Mama i tata još sigurno nisu ustali. Dobro jutro, mama, dobro jutro, tata. Dobro jutro, sine. Dobro jutro. Idemo trčkavat. Idemo. Bojala sam se da probudim se, da me ne bi palala šakom. To je u redu, sine. Sneko, budi se. I ne me pali šakom. Drugi put hoću. Super je večera, mislim da čak šta god bilo. London, hajde. London? Da? Na pozicije. Idemo. Na pozicije. Da, može. Kako hoćeš da oziš kad morat ćeš prvo da mi dozneš. Zezba. Au! Jesi se rekao, jesu li okej? Da, naravno, jesam. Jesam. Misliš da me ta mala ranca... Da, u redu sam. Čudaj. Nemoj me molim te paliti šakom. Zašto bi to ikad uradila? Zato što to radila zadnjih 7 godina. 7 godina? Da, ovako ti to počeo. Dok smo živjeli u staroj kući, ti si vozila skate i pala i udarila glavom od kanjon zla i sjećanja. Onda si zatim postala zla. I 7 godina je tako. Onda smo se doselili, upoznala sam moje drugarice. Jesam ja nešto propustila? Jesam nešto propustila? Jesam ja nešto propustila? Jel bilo sve u Rottweileru? Kao u Rottweileru? Da, jesam. I roditelje i mene se zvala čudakinja. I eto. I onda mi je moja drugarica fino rekla da je gledala ovu filmu kako se jedna djevojčica isto tako i udarila se na ovaj kanjon. Tačno. Udarila se na ovaj kanjon i vratila se. Wow. Da, to ti je ukratko fakt. Da. Ajmo sad kući. Ajmo. Hoćete na druženje? Naravno, šta da ne. Idemo. Da. I dobrodošli u moju kuću. Mama, tata, imam genijalne vijesti. O, kakve su? Moja sestra se vratila na staro. Da vidim. Mama, tata. Zove me tatom. Jesu li bolesna, sine? Ne, nisam. Ne. Ovako se to radi. Sjećate se kad je pala onda na onaj kanjon? Da, bila si strašno povrijeđena. Da. I od tada je postala zla. I onda je pala sad ovdje na kanjon, ima ovdje uličnu rencu i sad se vratila. A taj dan je došla od mojih drugarica. Uđite. Wow. Mama. Dobro. Yes. To je sjajno, vratila si se. I tako je sve lijepo završilo.